Dobar dan, drage kolege, i dobro mi došli u još jedan brza kontra studio. Morali smo da ga pomerimo opet za petak. Ovog puta jedan praktičan razlog, a to je Partizanov duel sa Tobolom u četvrtak veče. Potpuno je nekako bilo besmisleno raditi studio gde su glavne teme FK Partizan i FK Crvena zvezda, a nemati utakmicu Partizana koja je najvažnija u sezoni na studiju. Tako da evo nas u petak veče umesto u četvrtak da vidimo šta se to dešavalo u nedelji za nas, ali jako važno šta se dešava sa FK Crvena zvezda i FK Partizan. Sve ostalo je nekako trenutno sekundarna tema, imamo te transfere, imamo košarkaške klubove Zvezda i Partizan koji onako još nisu ušle u nešto što je takmičarska sezona, nisu još gotovi ni transferi, potpuno drugi stadijum sezone, dok nažalost Partizanu i Zvezdi u fudbalu od prvog dela sezone uvek zavisi sve i malo je apsurdno, ali prvi mesec dana kod nas u fudbalu je apsolutno ključno za nastavak sezone, ali nije to samo kod nas, naravno u svim manjim i malo slabijim ligama prvih mesec dana fudbala i te kvalifikacije za evropska takmičenja odlučuju sve. Počet ćemo od Crvene zvezde ovog puta. Uvek počinjemo od Partizana, ali počet ćemo od Crvene zvezde zato što mislim da je situacija mnogo alarmantnija. Partizan je verovatno završio posao sa Tobolom, ali Crvena zvezda i Crvenu zvezdu čeka jako težak posao u revanšu protiv Berševe. Za one koji ne znaju, Crvena zvezda je izgubila u Mađarskoj od Berševe koja je igrala, boga mi, nekih sigurno pola sata i jače sa igrače manje, razočaravajući jedan rezultat. Neki će možda koji nisu gledali utakmicu bolje reći, pogledati statistiku i reći da je Zvezda zaslužila makar bod. Ja nisam imao takav utisak, mislim da je bilo puno problema u igri Crvene zvezde. Evo da vam pokažem i kako je to izgledalo formacijski. Evo vidite, Stanković je izašao u 4-2-3-1, nemam problem sa tim, imam problem sa sastavom. Mislim da on pre svega, ako izlazi u 4-2-3-1, mora da zna da Rade Krunić, koji nije prirodna šestica, i Abu Fani, koji nije prirodna šestica, ne mogu to da nose na taj način, na pivot poziciji u 4-2-3-1. I to se i desilo. Naravno, da je Berševa bila ekipa koja će da se povuče, koja će da izjajari, razumeš, ovu utakmicu, ovo bi možda i prošlo. Ovo bi možda i prošlo jer ne bi imali problema Rade Krunić i Abu Fani da iznose ovu loptu. Kad govorim o iznošenju lopte, nisu samo oni u pitanju. Naravno, tu je upitan i kvalitet na lopti cele zadnje linije, kao i činjenice da Kostov i Bruno Duarte i Ivanić i Bukari nisu pomagali baš ništa. To je naravno bila i zamisao Dejana Stankovića da se tako odigra i nema problema i to razumem zašto je bilo. On je hteo da sa ta 4 igrača drži duboko zadnju liniju Berševe i time otvori puno prostora u manevru u sredini terena da može da se igra, međutim to nije bio slučaj. Berševa je pritisla dok je bila sa 11 na terenu, Berševa je pritisla jako i onemogućila praktično bilo kakvo normalno iznošenje lopte Crvene zvezde. To je sve moralo da ide na Dugu, na Duartea ili po bokovima da se izlači na Ivanića i na Bukarija, na Tiknizijana mnogo više nego na Ivanića. No, kažem, Dejan Stanković je ko zna po koji put izgubio tu trenersku bitku kad je u pitanju taj duel kvalifikacije za Ligu šampiona. Mnogo mu bolje idu neke teže utakmice, malo je apsurdno, ali ja stvarno mislim da Dejan Stanković na onim utakmicama, recimo, uzet ću najsvežiji primer i neću ići puno u istoriju, a imao je dobrih sezona, uzet ću najsvežiji primer protiv Lila, gde je on to spremio više nego fantastično u Francuskoj, trebalo da dobije 3-0, Marko Arnautović ga direktno koštao prolaska dalje, što bi bio neviđeni prolaz dalje. Koliko god je Lille bio
i nezainteresovan i onako previše pasivan, nekako imali su i u ligi neku situaciju koja je alarmantna gde su morali da pobeđuju. Pored toga bio je ogroman uspeh to nadigravanje Lila, pre svega u Francuskoj gde ih je Zvezda ubila. Tako da mislim da Stanković za te prilike je sjajan, ali za ove kvalifikacije gde on igra protiv slabijih od sebe, on se tu ne snalazi. Da mene pitate, Bukari i Ivanić nemaju šta da traže u ovoj ekipi. Duarte ne može da igra sam u napadu, on može da igra kad su dvojica. Abu Fani nije toliko veliki kvalitet da bi bio ovako zakucan u postavi kao što jeste. Dejan Stanković ga tretira kao da je Luka Modrić i ni po tačkom raznom Abu Fani ne izlazi iz postave. Vidjet ćemo kako će to da bude u nastavku. Probao je nekim izmenama Stanković, ali ništa strukturalno nije promenio, sa čim se ne slaže. Po meni Zvezdina najbolja šansa i najbolja formacija u Evropi, ne samo formacija, sistem igre u Evropi je sa 3 štopera i gde bi Seol i Tiknizjan bili jedini bočni igrači koji bi držali stranu, opet ne bi bili toliko opterećeni defanzivom. Mislim da Tiknizjan mora da bude u 5 nazad ili u 3 nazad da bi to imalo smisla sa njim, jer on je ofanzivno 500 puta bolji nego defanzivno, a baš da ga pustiš toliko da divlja u napadu sa 4 nazad, gde nema osigurača iza sebe, jer ne može Raković da ide sad do linije i da kupi njegovog igrača da ostavi rupu u sredini, a Abu Fani definitivno ne može to da pokrije fizički i defanzivno na tom nivou. Tako da mislim da su to neke očigledne greške koje nije video Dejan Stanković, pored izbora igrača, da ja mislim da Ivanić više nije igrač za Crvenu zvezdu, ovu Crvenu zvezdu koja pretenduje na dobre rezultate u Evropi. Mislim da je vraćanje Bukarija bilo glupavo. Bukarija eventualno može da pomogne, eto u razgovoru sa nekim prijateljima, na wingbacku i nije loša ideja. Kad ti treba ofanzivnija opcija od Seola, Seol je odličan defanzivac, pogotovo 1 na 1, ali je jako loš u napadu. Jako je loš u napadu, centaršut je uvek diskutabilan, driblinga nema, pas uvek ide unazad. Mislim da je tu Bukari eventualno u tim nekim situacijama, ako igraš sa 3 nazad i treba da napadneš jako, može da se proba na tom wingbacku. Što se tiče veznog reda, kažem, meni je suludo da mu ne igra Mohamed Čam, mislim da je on, i dalje stojim iza toga da je on najbolji igrač u ovoj Crvenoj zvezdi. Kad god je ušao, ja sam video tu loptu, završni pas, cim na prvom koraku, želju da je uvek se ide napred, da se uvek kreira nešto. Mislim da je on tu sigurno najbolja desetka, za klasu iznad svih. Mislim da on mora da igra i po meni nepravedno sklonjen sa strane Loizu. Ja sam oduševljen njime i drago mi je što Dejan Stanković ne kapira koliko je dobar igrač Loizu. Ja mislim da on tu ima u nozi i šut i asistenciju i dribling i sve. Mislim, ne znam. Ovo što je izveo, ili zapravo treba ovako da pokažem, sa ove strane, ovo što je izveo Dejan Stanković, pogledajte vi ovu četvorku napred. Znači oni su, trebalo bi da budu zaduženi za golove. Bukari, Kostov, Ivanić i Bruno Duarte. To su 4 radnika. To nijedan igrač tu nije strelac. To su jako vredni, dobri, moderni fudbaleri, ali nijedan od njih nije strelac u bilo kom kontekstu. Znači Kostov je zverka od igrača, ali je radnik. Mirko Ivanić da ne priča. Bukari čist trkač i igrač koji ti dozvoljava da igraš na kontru, ali vrlo retko može da ga da zato što je tehnički nije sposoban, dok je Bruno Duarte, kad bi znao da da gol, odavno ne bi igrao u Zvezdi, igrao bi u nekom Hoffenheimu, Stuttgartu, možda čak i u Premier ligi, jer on sve osim glavne stvari, osim toga da da gol, sve ima perfektno. On radi kao crnac, trči sa svrhom, trči mnogo, odličan je na lopti, da je sačuva, da je odloži, dobar u skoku, u presingu fenomenalan, otvara prostor odlično. Vidjet ćete, ako obratite pažnju, kad igra Bruno Duarte, uvek ima prostora za polu špica i za krila da uđe iza odbrane, jer on odvlači štopere. Mislim, on sve radi odlično, osim što ne ume da da gol. I to je veliki problem. Mislim, ima takvih špiceva dosta i, nažalost,
u nekoj teoriji nekad ti više treba onaj što samo zna da ga da, nego ovakav špic. Meni su bolji igrači kao Bruno Duarte i više ih preferiram, ali oni su bolji za neke druge utakmice, a kad igraš protiv Berševe, rivala koji bi trebalo da je podređen, treba ti neko da gol. Tako da mislim da je tu izgrešio Stanković na svim poljima sve što je mogo. Mislim da je Tebo Učena najbolji štoper posle Lukasena u Zvezdi, da je suludo da igra Raković, pogotovo je Raković za kojeg znamo da za 20 dana se vraćaju u St. Petersburg. Zašto on igra, zašto se on razigrava, a ne Tebo Učena koji će ti ostane, koji je svakako po meni fantastičan igrač, nemam pojma. Kažem, to je situacija sa Crvenom Zvezdom. Šta će biti u revanšu, ne znam. Zvezda je imala veliku sreću sad ću da vam kažem tačno kada, 58 minuta, znači preko pola sata je Zvezda imala igrača više. Baltaksa ili Baltaha, ja ne znam kako ovi Jevreji to čitaju, je na centru napravio faul za karton, sudija pustio prednost, posle 2 sekunde napravio je još jedan faul za karton, kod jednog faula 2 kartona, apsolutno po pravilima, do duše nismo to viđali do sada, jako specifična situacija, ali iste sekunde mi je bilo jasno da je to baš po pravilima i jako se izgupirao Baltaksa, što se kaže, niko ne može da te ubije kao glup bek, to je upravo bio Baltaksa na toj utakmici, ja mislim da bi Berševa možda imala šansu da pobedi i sa 2-0, da je on ostao na terenu jer bi Zvezda morala malo da zapne, a oni su bili jako opasni iz kontre. Što se tiče te Berševe, ja ne znam će li oni dovoditi nešto umeđu vremenu, da li uopšte mogu da registruju bilo kog igrača za tu povratnu utakmicu na Marakani. Oduševio me ovaj igrač 25, centralni vezni Lukas Ventura, on drži sve u toj ekipi. Gde su oni njega našli? 28 godina, Cruzeiro, Boa, Cruzeiro, Aval, Portimonense, eto. Šta ja pričam na ovom kanalu, evo pa 3 meseca, pogotovo kad je Partizan u pitanju. Druga portugalska liga, Portugalci, bato, kakav igrač Lukas Ventura. On bi sad u Zvezdi bio s neba dar, umesto ovog Abu Fanija da ti odigra tog zadnjeg veznog. Kakva igračina Lukas Ventura, šta da vam kažem, istina je druga portugalska liga, to je istina svih fudbalskih klubova koji nemaju mnogo novca, odeš u drugu portugalsku ligu, uzmeš 2-3 igrača i znaš da si na konju, jer tamo se igra sjajan fudbal. Što se tiče revanša, mislim da će Berševa da bude teži zalogaj nego što to se čini. Mislim da su izuzetno zajebana ekipa. Pratio sam ih prošle sezone u ligi. Pogodio sam ih sigurno jedno 7-8 puta u završnici Izraelske lige, gde je njima gorelo i morali su da dobijaju. Oni su dobijali derbije, posle derbija, Makabi Haifu, Hapoel Tel Aviv, Makabi Tel Aviv, Beitar Jerusalem, s kim su bili u trci za titulu. Znači oni su tu ređali pobede, igrali sjajno i to se nastavilo. Ostali su pre duela sa Crvenom Zvezdom bez Kangve, koji je imao neki status najboljeg igrača tamo, ali čini mi se da se nije puno osetilo, a pogotovo jer sam gledao taj revanš protiv Vikingura koji su igrali. Kangve je bio jedan od najgorih. Da li se čuvao? Verovatno se čuvao za taj transfer u Panathinaikos, ali kažem, nisu ga puno osetili, jedna pismena ekipa. Ja iskreno ne znam puno njihovih igrača, ne znam ni trenera, sve su uglavnom Izraelci, imamo Zlatanovića našeg, ima tu taj Lukas Ventura, Brazilac, i odličan igrač, Javon East, 31 godina sa Jamajke, gde je igrao Kostariki, onda ga našao Hapoel Haifa i prešao u Berševu. Odličan igrač, igra krilo, može da igra i špica, tehnički dobar, mislim, kažem, nisu to igrači za ne znam koji domet, ali samo dokaz da ti možeš da nađeš igrača bilo gde. Što se tiče moje neke prognoze, ako Crvena Zvezda i Dejan Stanković pre svega skapiraju na koji način treba da izađu u revanšu, a to je, po mom mišljenju,
3-4-2-1, Čamilo Izu iza Enema u napadu, Tiknizjan i Seol po bokovima, Krunić i Kostov na zadnjem veznom i 3 štopera, Lukasen, Učena i još jedan, da li Veljković ili Raković, nije ni važno. Ja bi pre Rakovića da igra to desnog spoljnog štopera. Mislim da će Zvezda to proći. Ako tako bude izašlo. Ako budu izašli u 4-2-3-1, slično ovoj postavci. Ako bude igrao Abu Fani, ako bude igrao Ivanić, ako bude igrao Bruno Duarte, sad ne kažem samo tako, nego ako bude sličan način igre i postavka Crvene Zvezde kao što je bilo u Izraelu, mislim da u najboljem mogućem slučaju Zvezda će dobiti jedan razlike i to ide u produžetke, a ne bi me iznenadilo da Berševa prođe u 90 minuta ako bude igrao na isti način Dejan Stanković. Ako ne bude prepoznao koji su najveći problemi, a nije prepoznao na poluvremenu, mislim to je veliki alarm ovde. Dejan Stanković na poluvremenu nije prepoznao da je najveći problem to što ne možeš preko zadnjeg veznog da izneseš loptu u igru. Mislim, to je generalno problem koji je vrlo uočljiv bilo kome, ali ako ne možeš da izneseš loptu kroz sredinu, kroz dva zadnje, pritom imaš dva zadnja vezna i ne možeš da uđeš u igru kroz njih, to je ne alarm, nego pale se i svetla i gori kuća, razumeš? To nije skapirao Dejan Stanković. Ako to nastavi da ne kapira, bit će veliki problem. Još jedan problem, potencijalni. Marakana je ogromna u smislu terena. Teren je dimenzija koje su ogromne. Koliko je to dobro za ekipu koja napada, u ovom slučaju Crvena Zvezda koja će morati da napada, i ta širina koja je teško je biti kompaktan na Marakani, jer je i široko i dugačko i ti sad moraš da biraš otrov, što bi rekli Amerikanci, pick your poison, ti moraš da biraš gde ćeš da trpiš ako se braniš, ali s druge strane, ako izađe Zvezdina odbrana na centar, a verovatno će morati, iza njih ostaje jedno 50-60 metara prostora, nisam siguran da će Lukasen, Učena, Raković, Veljković ili kogod to da bude moći da trče konstantno te kontre sa Zlatanovićem, Ahmedom i Istom, koji su onako, čini mi se, za nijansu brži od njih i mislim da će biti vrlo teško zaustaviti tu kontru Berševe u kontinuitetu ako se bude igralo na taj način. Sa 3 štopera već druga priča i 3 štopera i 2 zadnja vezna, to su osigurači koji su dovoljni da zaustave kontru. Kažem, vidjet ćemo. Moja prognoza, jedan razlike za Zvezdu i produžeci. Ne znam šta će biti u produžeci. Ko će da bude više nervozan, ko će da bude više srećan, možda u eventualnoj penal seriji, nisam siguran, ali eto, to je moja neka prognoza za Zvezdu i Berševu. Ono što je, samo pre nego što pređem na druge teme, ono što je dodatni problem ovde Zvezdi jeste ti ne možeš da planiraš te završne šlag na torti transfere bez da si ovo sigurno prošao. Tako da eto, još jedan problem za Zvezdana Terzića i ekipu. Idemo dalje na FK Partizan koji je pobedio Tobol 3-0 posle dugo vremena. Jedna utakmica bez stresa za FK Partizan. 3-0, zasluženo, dobro odigrano. Golove su dali Sek Zubairu i Čaka Traore, ili ti Šaka Traore. Partizan odigrao dobro, opet bez zadnjeg veznog. Ja razumem da je Saša Ilić možda rezigniran time što je Vanja Dragojević prodata, nije dovedena zamena. Jasno. To je bio jedini zadnji vezni u klubu. Pustili su malog Jankovića na pozemicu i on je zadnji vezni. To su ti neki potezi naše uprave koji imaju smisla, ali, brate, u Disneylandu možda. Roganović je zadnji vezni. Saša Ilić ne pokušava uopšte da tu opciju uzme u obzir, da je Roganović celu svoju omladinsku karijeru do pre godinu dana igrao zadnjeg veznog. To je možda zato što nemamo drugog beka desnog, jer ako ti igra Stefan Milić, bolje da uzmeš i da upucaš sebe u nogu. Tako da to razumem, ali ne razumem zašto Samson Novulu
nije igrao, posle sjajnih priprema, posle sjajnih odigranih utakmica u početnom delu sezone, što ne igra na Vulu, ne znam. Ali, pozitivna stvar, evo, nećete verovati na ovom kanalu da će da se desi, da kažem da je nešto što se tiče Milana Vukotića pozitivna stvar. Milan Vukotić je odigrao sjajnu utakmicu na zadnjem veznom, sad da li je to do njega samo ili je to do Tobola koji je stvarno jedna ekipa katastrofalna, ali Milan Vukotić je odigrao sjajnu utakmicu kao centralni zadnji vezni, ispred njega su igrali, nije ovo ovako bilo kao što je na ekranu. Aleksić i Kostić su igrali ispred Vukotića. Pritom, kažem, oni su svi desetke. Kostić je 10, Aleksić je 10, Vukotić je 10. Potpuno jedna ludačka situacija i dinamika, ali u ovoj utakmici Vukotić je igrao tu šesticu tog dubokog igrača prvog do odbrane, da se usudim da izgovorim da je igrao kao Pirlo, naravno da nije igrao kao Pirlo, ali to je taj tip pozicije. Znači, to je tip pozicije igrača koji je tehnički na nivou da može da uzme loptu iz odbrane i da je prenese dalje. Mislio sam da će da bude ogroman problem defanzivno sa Vukotićem u toj ulozi, nije bio problem defanzivno, odlično je, čak bih rekao da je i bolje odigrao defanzivno nego ofanzivno ovu utakmicu Milan Vukotić, tako da kapa dole, nema šta tu da se priča. Milan Vukotić je odigrao odličnu utakmicu, koliko god da ga ne simpatišem i koliko god da sam ga kritikovao, mora da se bude pošten i da se kaže kada odigra dobro, verovatno za mene, nije verovatno, za mene igrač utakmice Milan Vukotić, odlično odigrao i Aleksić, vidi se da su on i Kostić mnogo bolji u tim ulogama iza špica, obojica su učestvovali u golovima, Aleksić imao asistenciju koja je bila poništena zbog milimetarskog ofsajda Kojzeka, puno nekih lepih prodora i pasova, Kostić je odigrao taj ključni pas kod trećeg gola gde je Kojzek proigrao Šaku Traorea, tako da kažem, odličan vezni red na ovoj utakmici, iznenađujuće odličan, s obzirom da nemamo zadnjih vezna. Štoperi, dijametralno suprotni, Simić odigrao dobru utakmicu, imao par kikseva, ali to je mlad štoper, to mora, na lopti pokazao da je sjajan, da je talenat, dobio gomilu nekih duela, onako autoritativno, dok Stefan Mitrović i dalje pokazuje iz utakmice u utakmicu da je on mnogo ispod nivoa Partizana, što je u ovom trenutku teško. Znači, mi smo u tolikom kanalu kao ekipa da je skoro pa nemoguće da ti budeš toliko loš kao što je loš Stefan Mitrović, ali on je toliko loš. Demba Sek dao prvi gol, ne bih da komentarišem tog bolesnika, pogledajte sami u prvom minutu šansu Partizana, 2-1, ne dodaje loptu Aleksiću i šutira pored gola, da je Saša Ilić ikakav trener. U tom trenutku on posle minuta igre izlazi napolje. Saša Ilić to prvo karakterno verovatno ne bi nikad uradio jer je onako miran, nije impulsivan lik, a druga stvar, mislim da mu nije ni dozvoljeno da menja ovog Seka kad god on hoće. Tako da to je dodatni problem. Jedva čekam i daj Bože u revanšu Sek da da 6 golova, da samo ga nekako prodamo, da mi samo ode iz kluba, na bilo koji način. Na bilo koji način, pogotovo ako će da dođe Čumić, tu imamo dodatno krilo, Čumić je 180.000 puta bolji igrač od Seka, pričat ćemo i o tom. Kojzek je jako loš, imao je taj poništen gol, solidno je to završio, imao je asistenciju za Šaku Traore, ali nije ni hteo da mu asistira, slučajno je Šaka Traore, ja vičem sve Šaka Traore, Zubairu, pobogu. Kojzek je slučajno to dodao Zubairu koji je zapravo samo preoteo tu loptu i završio. Lekić kad god je ušao umesto Kojzeka više je pokazao. Znači mali Lekić, mislim mali, nije on mali, on je stariji od Kojzeka, 23 godine, ali mali zato što je klupski statusno u Partizanu mali. On to bolje radi od Kojzeka i mislim da je bolji igrač u ovom trenutku. Vidjet ćemo šta će biti od pojačanja. Pominje se, samo da vam pokažem, Idrisu Baba, da li opet ne radi ovaj Transfermarkt? Ne radi, ne vredi. Joj, u kakvom sam problemu što ne radi Transfermarkt, nisam znao da ovoliko zavisim od njih. Ovo je katastrofa. Idrisu Baba iz Almerije, igra u Majorci 6 godina, mislim, pogledajte vi to iskustvo, to su uglavnom bili B timovi do 18. godine, a onda
5 sezona u Majorci, pazite ovo, 36 utakmica u La Ligi, 26, 29, jednostavno igrač koji bi nama ne bio pojačanje, nego dar sa neba. Idrisu Baba je jedan traktor, da, transfer market ne radi, jedan traktor na zadnjem veznom koji bi rešio puno naših problema, koji bi bio u toj ulozi ne samo razbijača, nego motora ekipe. Ja se nadam da on dođe, ako bude došlo, to će da bude ludilo. Čumić iz Rubina, ja vam kažem, nemam neko mišljenje, ne znam kako specijalno o Čumiću, on je solidan igrač, možda u nekom drugom svetu on ne bi bio pojačanje za Partizan, ali s obzirom na to u kakvom smo mi stanju, Čumić ne daje pojačanje, nego je isto kao i Idrisa, nije baš kao Idrisa Baba, jer on je mnogo dobar, ali Čumić je, ja ne moram da pričam da je on bolji od Seka i od Trifunovića za 4 klase. Zubairu je solidan, malo je u kanalu, odigrao je 2 utakmice loše, ali je solidan. Šaka Traore je korektno krilo. A to je to, ti više nemaš. Seki i Trifunović su jako loši. Nadam se samo u revanšu da se niko ne povredi, da se dobro odmori ekipa, da se prođe to rutinski i da se spremiš za taj Hetafe. Hetafe. Mi smo tu najbali, da se tako ja ružno izrazim. Hetafe je za nas u ovom trenutku ne ekipa, nego ekipčina. Hetafe je se i pojačao, što se nije ranijih godina toliko dešavalo, ali igraju Evropu ove godine i malo su odlučili da se pojačaju. Šaba Sazonov iz Torina, solidan, nije to ne znam kakvo pojačanje, 24 godine, defanzivac, nije puno igrao u Torinu, ali ako dolazi u Hetafe, defanzivac, znajte da oni vide nešto u njemu, jer to je defanzivno verovatno u top 5 ekipa u Evropi, ako ne i jače. Mislim da su najmanje golova primili u La Ligi prošle godine. Ramon Terac iz Villareala, to je više onako kupovina za, što se kaže, ne mogu kažem za budućnost, ali kod njih to tako jeste. Kad kupiš igrača od 25 godina, koji nije igrao puno, ti kupuješ nešto na čemu ćeš da gradiš, jer Bordalasu je igrač od 25 godina mlad igrač, on je navikao na 32-3. Sad, Boselli i Satriano su ozbiljne kupovine. Priča se da će da se vrati Unal iz Bormuta, on je već bio u Hetafeu, špic. Ako nas budu napali Enes Unal i Martin Satriano, daleko bilo. Pa ja ne znam šta ćemo mi da radimo, mi se mučimo, brate, sa špicevima IMT-a, sa špicevima Mačve, sa špicevima ko zna kakvih klubova. Ako nas dohvate Martin Satriano i ako nas dohvati Enes Unal, a tu je i Borja Majoral, nekadašnji wonderkid Real Madrida, šta mi da radim? Ja ne znam šta da radim. Došao je i Zaid Romero iz klub Riža, naravno tu su uvek južnoamerikanci, Bordalasovi u odbrani i na zadnjem veznom ti besni psi. Ja želim da vidim na licima naših igrača, Partizanovih igrača, taj šok u prvih 5 minuta kad oni budu osjetili intenzitet Hetafe. Za one koji ne znaju, Hetafe igra 4-4-2, eventualno nekad igra 5-4-1, zavisno od protivnika, ali uglavnom je to 4-4-2, kao neka verzija starog Atletika Čola Simeonea, samo još luđa u odbrani. Još veća agresivnost, još veći bezobrazluk, valjanje, padanje, 1000 faulova, bolestan kontranapad, bolestan pressing. Čolo je retko pritiskao kao što pritiska Hetafe. Hetafe zna da te pritisne, ali samo u cilju defanzive. Oni te ne pritiskaju da bi uzeli loptu i gradili napad. Oni te pritiskaju da ti ne možeš da igraš. Taj intenzitet Josea Bordalasa, ali morate da vidite i Josea Bordalasa, koga ne zna. Ima mnogi koji ga ne zna. Ne vole ljudi mnogo fudbal. Da vole fudbal, svi bi znali ko je Jose Bordalas. Jose Bordalas, morate da vidite kako je izgledao pre 20 godina i kako izgleda sad. On ima 62 godine. Pogledajte brata Josea, vidite brata Josea, što ne ulazi ovdje?
Pogledajte vi ovo. Pogledajte vi kako je on izgledao pre 10 godina, kako izgleda sad. Znači, kao da je mlađi 20 godina nego pre 10. Jednostavno, Jose Bordales je fabrika testosterona i agresije i svega i tako mu igra ekipa. Ja se nadam, ono što je moja nada, kad je u pitanju duel Partizana i Hetafe, ono što je meni poslednja neka nada, to jest jedina nada, fudbal je jedan nepravedan sport, gadan sport, i fudbal zna da nagradi lošiju ekipu. Iz kog razloga ja ne znam. Ali sam se nagledao duela i dvomeča gde jedna ekipa ne može ništa, preživi 10 šansi i da ga na neku gibanicu iz kornera 1-0. Sećate se sami i tog duela Partizana i Anderlehta, to je bio jedan od tih duela gde smo mi zaslužili da izgubimo 9-0, a prošli smo dalje. Sa Aleksandrom Stanojevićem te 2011. godine, to je bila sezona 10-11, tako da to je bilo 10. Ali kad smo se plasirali u tu drugu po redu Ligu šampiona, mi smo tad trebali da izgubimo 200-0. Očekujem sličnu takmicu, s tim da Hetafe nema ambiciju da ti da milion golova, ali očekujem recimo da budemo u neviđenom problemu da uopšte šutnemo. Znači, u 2 utakmice, ako budemo imali 5 šuteva u okvir gola, ja ću da budem prezadovoljan. I prezadovoljan i trenerom, i igračima, i svi. 5 šuteva u okvir gola za 2 utakmice, prezadovoljan. Ako to bude, možda imamo neku šansu i da preživimo Španiju, jer oni igraju drugačije na strani, mnogo defanzivnije, kod kuće hoće da te izujedaju. Tako da vidjet ćemo šta će da bude, mislim da smo tobol prošli, zato i govorimo o Hetafeu. Idemo dalje, vrlo ćemo kratko, KK Crvena zvezda, KK Partizan, još uvek to nije u jeku i iskreno da vam kažem nije u centru mojih zanimanja, sad dok traju evropske kvalifikacije, potpuno sam fokusiran na fudbal i na transfere fudbalske, kad se bude to sve nekako malo stišalo i završilo, bavit ćemo se Zvezdom i Partizanom u basketu. Ima tu nekih simpatičnih vesti, kao što vidite da Isaiah Kenan je dao neki intervju, žao mu što se nije vratio, bla bla. Ono što je meni zanimljivo jeste da imam informacije iz nekih mojih izvora da Nikola Kalinić ide u penziju. Da mu je muka svega, da je dosta svega i da ide u penziju. Da li će to da bude konačna njegova odluka, ja sam siguran da Nikola Kalinić ima ponude. Znači 1000% siguran. U kakvom god da je on stanju bio prošle godine, Nikola Kalinić, kad uzmete ovako i ukucate Nikola Kalinić, izađe Wikipedia, ti klikneš na Wikipediju, kaže ovako: Fenerbahče, Valencia, Zvezda, Barcelona, znači kaže osvojio Ligu šampiona, osvojio Špansku ligu, dosta trofeja sa Zvezdom, jednostavno igrač koji je pedigrea, koji nije dostupan više beogradskim klubovima. Znači ti više ne možeš da dovedeš igrača koji ima ovakav pedigre kao što ima Nikola Kalinić. I okej, ja razumem, 34 godine, napunit će uskoro 35, nije to više isti igrač, ja sve to kapiram. Ali i dalje ćeš da imaš bar 5-6 klubova u Euroligi koji otvore ovu Wikipediju, otvore taj, ne znam, Eurohoops ili Eurobasket i kažu, vidi bre, on ima srebro sa olimpijade, on je bio najbolji strelac Final Four, osvojio Final Four, dovodio ga Željko, dovodila ga Barcelona, dovodio ga Šaras, verovali mu i jedan i drugi. Nema šanse da on ne valji, da je on lošiji od nekih opcija koje imamo. Mislim da će Nikola Kalinić da možda da se predomisli da razmotri neke od tih opcija, ali ono što imam ja od informacija jeste da je Nikola Kalinić blizu toga da okači patike u klin i da završi karijeru. Meni to ne bi bilo drago, mislim da on ima još šta da ponudi. Prošla sezona mu je bila loša, ali i specifična. Zbog čega je bila loša, to nisu bile samo košarkaške stvari, puno toga mu se desilo i privatno, tako da dajte, ako imate malo mozga, dajte još jednu šansu Nikoli Kaliniću. Što se tiče košarkaškog kluba Partizan,
treba pomenuti da smo izgubili, znači, prošli studio smo pričali šta treba Partizanu. Partizanu treba bek koji daje koševe. Konstantno daje koševe. Znači, Vildoza nije taj lik. On je i kreator i ovamo i onamo, sad na kom nivou, da li on dobar ili loš, ali on je taj bek, combo bek koji je i kreator. On može bude i kec, može da bude i dvojka, može da da neki koš, može da asistira, ima dobar prodor, bla bla bla. Partizanu treba trpač. Popušili smo za Petja Milsa, popušili smo za Harmonija Brooksa, popušili smo za Vendela Mura juniora i mnogo dobra vest, neko bi rekao pa čekaj 3 igrača si istog tipa propustio i nisi uspeo da ih dovedeš, pa kako se sad raduješ što je Lonnie Walker otišao u Denver? Kako da se ne radujem? Zamislite da je došao Lonnie Walker. Ja ne znam jeste vi njega ikad gledali. To je najveća štetočina koja postoji na svetu. Najveći idiot i divljak. Zamislite on da je došao u ovu ekipu gde nema niko ko šutira, pa on bi šutirao 30 lopti po utakmici. To bi šutirao 30 lopti po utakmici, od toga bi od 38 utakmica u Euroligi 10 bi bio dobar, 28 bi bio loš i mi smo zadnji na tabeli. Kakav crni Lonnie Walker. Hvala tom Denveru. Inače, taj Denver je jedna od najgorih organizacija u NBA-u. Definitivno. Znači, Jokić je odavno trebalo da batali taj Denver ako ga zanima rezultat i ako ga zanima osvajanje. On je zapravo lik koji je živi u nekom stanju komfora u tom Koloradu, u Denveru i uživa tamo i zbog toga ne menja klub, ali taj Denver to je jedna kanturina obična od organizacije, oni su svi tamo retardirani, počeši od GM-a pa do trenera i mislim da se aktivno trude svake godine da ne osvoje. Iz kog razloga ne znam, da li su samo nesposobni, vrlo verovatno je to. Nastavlja se ta potraga, Harmoni Brooks je batalio taj Asvel jer oni nemaju pare, ali opet nešto nas zavlači, na kraju izgleda da smo definitivno odustali od njega i čekamo tu dvojku. Po meni fali još 4 igrača, ali čekamo dvojku. Euroliga analizirala kao sve potpise, mislim, ne moramo sad da ulazimo u to nešto specijalno, pričali smo već o tome, Luka Vildoza bi mogao da bude faktor iznenađenja, to znamo, Luka Vildoza ima neki potencijal da odigra jako dobro, ali nikad u karijeri nije bio dovoljno konstantan da bi mu ti verovo da će on da ti nosi ekipu. On to može, ali nikad do sad nije. Eto, uzmite iz toga ono što želite da uzmete iz toga. Luka, što se tiče Chrisa Jonesa i pojačanja Crvene zvezde, ja mislim da, kažem, pričali smo već o tome, da li je on idealna zamena za Kodija Millera, McIntyra, nije zato što su potpuno drugačiji, ali Ibonu Navaru ja mislim da će više da odgovara Chris Jones i njegov stil igre nego carinjenje lopte Kodija Millera, McIntyra, koji može da napravi 10 asistencija, a opet da bude sebičan. Zato što on namerno daje pas koji je poslednji pas. Znači, Cody Miller, McIntyre je doktor nabijanja statistike, jer on recimo, ti vidiš, ti ima 10 asistencija, baš je kao timski igrač. Ne, nego Cody Miller, McIntyre drži loptu do 4 sekunde pred kraj, da ti pas, pa ti šutni, pogodi ili nećeš. Tako da to je džukela jedna. Euroliga kaže, što se tiče tih kvota za osvajanje, najveći favoriti su Panathinaikos, Olympiakos i Fenerbahče, to smo i znali. Po meni, ja mislim da je Fenerbahče najjača tu ekipa, vidjet ćemo ko će tu da osvoji, ne treba nikad podcenjivati Real i Hapoel. Pogotovo Hapoel sa Itudisom koji zna to da osvoji. Na dnu su Virtus, Baskonija i Asvel, ne znam kako može Virtus da bude ispod nas, a ukrao nam igrača. Wendell Moore Jr. je završio u Virtusu pre nego u Partizanu, a mi smo kao 13. Daj Bože da budemo 13, ja mislim da bi to bila premija. Prelazimo na transfere, da vas ne davim previše, mislim da je bio apsolutni fokus meni za ovaj studio Partizan i Zvezda u fudbalu, mislim da je to sad toliko važno ispratiti na visokom nivou da je sve ovo ostalo klasična jedna marginalizacija svega ostalog što se dešava, ali valja proći kroz neke od ovih transfera. Salah je u Trabzonu. Zašto je Salah u Trabzonu? Neko će da pita. Kako je moguće Salah pretprošle godine bio najbolji igrač u Premier ligi, odigrao verovatno najbolju sezonu u Premier ligi? Sad ću da vam objasnim. Fizikalci, to jest igrači koji najviše zavise od svojih fizičkih atributa, padaju ovako.
Znači, igrači koji su taktički i tehnički mnogo na višem nivou nego što im je fizika, oni padaju ovako. Jer uspevaju da nađu 1001 način da nadoknade svoju starost, jel? Igrači kao Mohamed Salah, koji 80% onoga što oni rade se bazira na fizičkom delu igre, oni padaju kao sa litice. I to je pad Mohameda Salaha. On je prošle godine uz Van Dijka bio najgori igrač Liverpoola, možda i gori od Van Dijka. Znači to je bilo strašno loše što je igrao Salah, da nije dao nekih 3-4 gibanice u prvih 5 kola, neke odbitke i neke gluposti i neke penale, on bi sezonu završio, ja ne znam sa kojim brojem golova i sa kakvim učinkom. To je bilo jako loše. Prešao je u Trabzon zato što ljudi misle da je to sad neka neviđene pare, pa se onda vredi, njemu bi svi dali pare. Njemu bi Saudici prvi dali 50 miliona da igra tamo. Neće niko da mu da. Vidi se da je on gotov. Videlo se i na svetskom prvenstvu da je gotov. On ništa nije odradio specijalno za Egipat, a trebalo je da napravi razliku na tom šampionatu. Mohamed Salah je gotov kao igrač. Ja vam garantujem da on neće imati, ako isključimo penale, neće imati 15 golova u Turskoj ligi. Eto, nek bude to moja predikcija. Negde zapišite, negde uhvatite klip, uhvatite screenshot, pa me podsjetite na kraju sezone. Ja mislim da Salah neće da ima bez penala 15 golova u Trabzonu. I mislim da ga čeka teška sezona. Jer on zahteva od sebe da dominira u Turskoj ligi, on to neće moći. Što se tiče Reala, kao što smo pričali u specijalu vezanom za potrese u Real Madridu i gde sam govorio da blefiraju i oni Real, da zapravo oni žele da se nastavi ova saradnja, ona se i nastavila. 6 godina Vinicius zakucan na levom krilu, po meni najbolje levo krilo sveta, malo iznad Kviče Kvaratskhelie i sasvim jedan logičan potez Real Madrida. Jan Diomandi je tu očigledno ideja da igra na desnoj strani, po meni greška. Mislim da Jan Diomandi je mnogo bolji na levoj strani, iako je prošle sezone igrao u Leipzigu desno. Njegova jače stopalo je, mnogo jače stopalo je desno, a Jan Diomand, da ga ti pretvoriš u neku mašinu koja centrira, to bi bilo malo smešno. Tako da, mislim da je velika greška Reala dovođenje Jana Diomandea kad si već potpisao Viniciusa. Vidjet ćemo šta će da bude, Vinicius ostaje u Realu. Da, znači najskuplja kocka u istoriji Real Madrida, baš tako i treba da se kaže, to je kocka. Da će on biti dovoljno dobar na tom desnom krilu? Ja iskreno mislim da neće. Mislim da neće pre svega moći Mourinhove zahteve, defanzivne zahteve da ispuni uz ono što se od njega traži ofanzivno, tako da čeka ga teška sezona. Čeka ga teška sezona, kažem još jednom, iz razloga što će pozicija na kojoj će on biti zahtevati neke druge stvari koje je zahtevalo u Leipzigu. Leipzig igra uglavnom sa 2 špica i onda ima smisla da imaš desno krilo čije je jače stopalo desno, gde će on non stop biti pretnja da centrira, da prođe, da vrati povratnu loptu, jer sa 2 špica u 16-tercu se drugačije igra, dok je Mbappe vrlo često i nije u 16-tercu, jer nije klasičan špic i ti ćeš onda da imaš stalno prazan taj kazneni prostor protivnika i onda će prodori Jana Diomandea da, neću kažem da budu uzaludni, ali neće to biti tako efektivno kao što je bilo u Leipzigu. Plaćanje je 135 miliona eura, 125 fiksno, od čega 15 bonusi koji su lako ostvarljivi i još 10 miliona lako ostvarljivih bonusa i 10 teže naplativih bonusa. Znači u potencijalu 145 miliona evra. Ja mislim da je to jedan očajnički potez Real Madrida koji već neko vreme ne može da dovede najtraženije igrače na tržištu. Kiksao je kod Guardiola, kiksao je kod Olisea, kiksao je kod Haalanda. Mislim da i sad postaje smešno kad oni prete, mi ćemo dovedemo Olisea, nema, to je vreme prošlo. Jednostavno liga više nije toliko atraktivna. Vidjet ćemo, možda će to da se promeni. Real je Real i ne treba ih podcenjivati u tom smislu, ali odavno su van forme kad su u pitanju transferi. Rodri izabrao Barcelonu. Upravo jedan odličan šlagvort na ovo što sam rekao. A to je Rodri je izabrao Barcelonu, iako je celo leto bila priča da će u Real Madrid.
kako se to dešava, što se to dešava, iskreno ne znam da vam kažem, ali Real je potpuno izgubio tu svoju neku transfer auru. Ukrali su Barsi, neću kažem ukrali, ali Barsa se pominjala dugo godina za Bernarda Silvu, pominjala se da vrati Kukurelju kući, jer to je bio nekadašnji kapiten svih mlađih kategorija Barse. Eto, sad im je Barsa ukrala kapitalca, MVP svjetskog prvenstva, Rodri. Po meni neće se ni Barsa nešto usrećiti sa njim, ko što ne bi ni Real da je sad on tu stub ekipe, ali ono što će Rodri da donese Barsi, to je u velikim utakmicama mirnoća, iskustvo, liderske sposobnosti i naravno može on i dalje da izvuče vrhunske utakmice iz sebe, on samo više fizički nije taj lik koji je bio pre 3 godine. On više ne može da ti ponudi tu box-to-box opciju, gde je on u Cityu bio jako opasan po gol, često davao golove, važne golove, to više neće da se desi, on to fizički ne može i nema sposobnost da toliko dobro zatvara kontre ko što je to nekad radio, jer je bio i brži i izdržljiviji nego pre. Ali da bude lider ove ekipe Barse, koje fali malo tog liderstva, jer uglavnom su to mladi igrači, to naravno može i mislim da će u tom kontekstu da bude dobro pojačanje za Barcelonu. Ako se uopšte to i desi, treba Barcelona da se dogovori sa Cityjem. Ono što je činjenica i što je sad već javna informacija jeste da je Rodri odjavio Real i da je izabrao Barcelonu. Veliki udarac za Real, kojem definitivno fali taj zadnji vezni. Pričali smo, imaju Bellingema, Valverdea, Bernarda Silvu, Tchouaménia, Kamavingu, od čega je samo Kamavinga pravi zadnji vezni, a koliko ja čujem i koliko ja čitam, Mourinho ne računa na Kamavingu. Tako da Realu treba 1, možda 2 na toj poziciji. Dinamo Moskva je ponudio 15 miliona evra za Petra Ratkova. Po meni, navodno sulud jedan potez, Petar Ratkov nije tog kvaliteta, ali Petar Ratkov je dovoljno dobar da pravi razliku u Ruskoj ligi. I to bi bilo dobro pojačanje za Dinamo iz Moskve. Lazio ga doveo Zimus, sad već hoće da ga proda. Mislim da je jasno bilo i u Salzburgu i sad posle ove zime u Laziju da on jednostavno da on nije kvalitet za lige petice da igra u nekom ozbiljnom klubu, on je loš igrač. Ali generalno taj tip špica je malo zastareo. U Dinamo Moskvi mislim da bi uzeo ogroman novac da bi uživao u jednoj ligi koja se igra bez nekog velikog stresa i to bi bilo dobro za Petra Ratkova, ovako na ličnom planu. Možda za reprezentaciju kao neku buduću opciju reprezentacije kada odu u penziju Mitrović i neće Vlahović još u penziju, hvala Bogu, ali kad ode Mitrović i kad se otvori to jedno mesto u napadu, možda za reprezentaciju Srbije neće biti idealno što će on da igra Rusku ligu, ali mislim da za njega lično sjajna situacija ako se desi. Saša Lukić, kad smo kod reprezentativaca, prelazi u Ipswich, mislim da je to strava. Saša Lukić imao jednu odličnu ulogu u Fulamu dugo vremena, mislim da je Fulham pred kolapsom i mislim da će, uprkos što se misli da Saša Lukić ovde ide sa konja na magarca iz Fulama u Ipswich, moja je procena da će Ipswich da završi iznad Fulama na tabeli. Mislim da Fulham ispada iz lige, a da Ipswich neće. Evo vidite, Saša Lukić na zimu 2023. je prešao u Fulham, od tada odigrao 106 jeste. 106 ili nije, da imamo 30, 80, 90, jeste. 106 utakmica za Fulham, od toga velika većina u Premier ligi, njegovo iskustvo je ogromno i znači će puno Ipswichu koji vodi Gary O'Neill, Saša Lukić, ne mogu da se otresem Saleta Ilića, samo njega pominjem. Saša Lukić je jedna radilica koja će puno da pomogne Ipswichu svojim iskustvom, a i kvalitetom. Ono što je malo bez veze jeste što, mi u Premier ligi sada imamo samo čoveka koji igra za tim koji je tek došao iz Championship. Valjalo bi da se malo tu pojačamo. Možda Vlahović pređe negde u Premier ligu, mada teško. Ovo smo već komentarisali, ne moramo opet. Preokret u slučaju Lonija Walkera, nije garantovan ugovor sa Denverom. Ja se nadam da je to gotova priča i da će Lonnie Walker u Denver, jer bio bih
malo je reći pod stresom jer je razočaran i besan ako pređe u Partizan. Molim te, Loni, izbori se na tom trening kampu da te ostavi Denver. Magnus Akliuš, najbolji igrač Monaka, najatraktivniji igrač Monaka, nije najbolji. Nije najbolji. Pitanje je da li je najbolji, ali je najatraktivniji igrač Monaka je prešao u PSG, koja će njegova uloga biti. Mislim da je još jedan mladi igrač koji je shvatio da je bolje da se finansijski obezbedi na vreme, sigurno je plata na nivou, a koliko će on igrati, verovatno će igrati solidnu rolu u ligi, gde PSG vrlo često odmara svoje najbolje igrače, ali osim toga u Ligi šampiona ne verujem da će dobijeti šansu. Glup potez, mislim da je loše za razvoj, ali ko da krivi bilo koga ko pređe u PSG. Što se tiče Newcastle-a, ako budu doveli Felixa na meču, to bi bilo sjajno za njih. Mislim da je on dostojna zamena za veznjake koji idu iz kluba, a to su Bruno Guimaraes i Tonali. Mislim da je Felix na meča po meni bio najpozitivniji iznenađenje na svetskom prvenstvu. Neverovatan vezni igrač i još jedan polaznik škole Manchester City-a koji će da ode negde drugo u Englesku i da igra dobro. Eto, da ima sad Felixa na meču, Manchester City bi imao zatvoren vezni red za narednih x godina sa njim i sa Elliotom Andersonom, ali pošto ga nema, on će verovatno u Newcastle da bude gazda ekipe tamo. Newcastle postao jedna razvojna ekipa, ali eto, možda taj transfer na meče malo stvari promeni na bolje. Vidjet ćemo kako će i Matijas Jasle ili kako god, ja ne znam kako se njegovo prezime kaže. Jajsle. On je Nemac, to nije Dž, to je J. Matijas Jajsle. Da vidimo kako Rusi to spelaju. Uglavnom je Jisle. Oni kažu, ne, i ovo je ja. Jajsle, pa da, Matijas Jajsle. Vidjet ćemo kako će on tu da se navikne u Newcastle, kakav će stil igre da gura i možda to bude i pozitivno za Newcastle. PSG je doveo još jednog igrača, Mika Godz. Ja ne znam kako je moguće da bilo ko gleda Ajax. Evo pogledajte sada Mika Godz. Mika Godz, 2005. godište, ja razumem, on je relativno mlad. Krilo u Ajaxu 21 godina. On je u holandskoj ligi dao 17 golova. Pre toga 4 gola. 29 utakmica, 4 gola. U 2024-25 sezoni. 47 utakmica u svim takmičenjima, 8 golova. Šta si ti vidio u njemu? Znači, prošle sezone je 44 utakmice, 17 golova. 0 golova u Evropi prošle godine, 8 utakmica, 0 golova u Evropi, Mika Godz. Oni ga doveli. Zašto su ga doveli, ne znam. Mislim da je ovo jedan fijasko transfer PSG-a. Daleko bilo. Mislim, kažem, on nije još zvanično potpisao, ali to bi bio jedan od najbizarnijih transfera po meni. Ajax je klub na nivou. Ajax je ispod Crvene zvezde po meni. Mislim da igraju 10 dvomeča Zvezda i Ajax u ovom trenutku. Da bi Zvezda prošla 7 puta. Možda i 8 puta. Kako može PSG da dovodi igrača od 21 godine iz Ajaxa koji se raspada doslovno i nikad nije bio gori za te pare, ja nemam pojma. I za kraj jedan transfer jako meni interesantan. Thiago Almada imao ponude iz Flamenga, imao je par ponude iz Evrope, ali otišao je kući, otišao je u River Plate. 20 miliona je izdvojio River Plate za Thiago Almadu, inače River Plate u neviđenoj katastrofi, počeli su klauzuru sa 3 poraza za redom, što ne znam da li im se ikad desilo, ali Thiago Almada koji je starter bio na svetskom prvenstvu, iz nekog razloga ne može da nađe dobar klub u Evropi, ja uopšte ne razumem ništa više što se tiče fudbala izgleda. Meni je Thiago Almada zver od igrača. Mislim da će da ubije u Argentini, mislim da će da preokrene celu ekipu Rivera i jedva čekam iskreno to da gledam, da vidim kako će on da utiče na igru Rivera, jer meni je Thiago Almada jedan od najboljih tih polukrila. Sad je to toliko moderno, ta formacija sa 2 polukrila, 10 crtica krilo, šta god je to. 2 igrača su iza špica, oni su i krilo i desetka. Ja mislim da je Thiago Almada nacrtan za to i ne mogu da verujem da će da ide u Argentinu. Jedva čekam to da gledam. I za kraj imamo da najavim onako malo unapred, 12. septembra
ćemo na kanalu prenositi u live streamu FNC 33 iz Zagreba, Hatef Muel i Darko Stošić main event. Ja mislim da su obojica reputacijski iznad FNC-a i da će to da bude jedna sjajna borba. Ivan Erslan i Miran Fabijan na co-main eventu. Miran Fabijan uvek sa sobom nosi i kontroverzu i atraktivan ulazak u borbu, trash talk, sve to što ide uz promociju jedne borbe, tako da to bi trebalo da bude interesantno i sa tog aspekta. Imamo Giannia Barbira, koji je, kao što ste bili svedoci, Aleksandra Džokera omlatio na eventu u Beogradu. Gianni Barbir brani pojas protiv Piotra Štrusa. Vidjet ćemo da li će on to uspešno uraditi. Mislim da je Gianni Barbir u nekom trenutku verovatno prerastu UFC i FNC i da verovatno želi da ide negde dalje, možda za veći ugovor i za veći status. Ima tu još neki zanimljivih borbi, ovo je jedna od boljih karti FNC-a u posljednje vreme i tako da, eto, jedno rano najavljivanje, ima još više od mesec dana do toga, ali čisto da najavimo. Hvala vam što ste gledali Brzo Kontra Studio. Vidimo se tek u utorak u live streamu Zvezda B. Je li to utorak? Ja se izvinjavam, moram da proverim. Možda je sreda. Samo da vidim. Zvezda Berševa utorak. Vidimo se 11. utorak. Između toga će biti možda neki live stream koji nismo radili do sad. Transfer pijaca live stream ili možda upalim menadžera da odigramo malo. Vidjet ćemo. Ali ono što je sigurno, sljedeći live stream je utorak Zvezda Berševa. Do tada pratite kanal. Radimo najavu svih Liga petice. Radit ćemo kontent za Fantasy Premier ligu. Meni je to jako važno da odradim jer obožavam Fantasy Premier ligu. Biće tu par videa vezanih za to i ništa da vam kažem. Hvala vam puno što ste tu. Hvala vam puno što me pratite. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal ako vam se sviđa ovaj sadržaj. Vidimo se u utorak uživo, a pre toga u mnogobrojnim videima gde ulazimo polako u fudbalsku sezonu u Evropi. Hvala još jednom.